Veza Dejana i Aleksandre je glavna tema u svim medijima. Dejan Dragojević i Aleksandra Nikolić ponovo su se našli u žiži interesovanja. Aktuelna zadrugarka se nedeljama suočava sa brojnim problemima u rijalitiju, a poslednja u nizu afera jeste ta da su se između nje i Zvezdana Slavnića rodile simpatije. Iako su i Aleksandra i Zvezdan oštro demantovali navode pojedinih zadrugara, Nikolićevu brine kako Dejan reaguje na priče koje se plasiraju. Da stvar bude gora, do nje su došle glasine da ju je Dragojević ostavio, što ju je dodatno potreslo. U razgovoru sa Marijom Kulić aktuelna zadrugarka požalila se kakve je brige more, a Miljanina majka udelila joj je savet da se, ako je Dejan zaista ostavio, ne petlja sa drugim muškarcima, već da ostane dosledna sebi i iz rijalitija izađe podignute glave. Da li ti je rekao da te je ostavio? Pitala je Marija. Nisam ja to čula. Ne verujem u to, a i da jeste, ja se nikad neću osramotiti, obećala je Nikolićeva. Ljubitelji rijalitija veruju da će veza Dejana i Aleksandre uspešno odoleti svim izazovima, a mnogi bi voleli da Dragojević ponovo uđe u Belu kuću i pruži svojoj devojci pažnju i sigurnost koja joj je potrebna.